Dobar dan vam želim, dobrodošli u Bela mi popodne. Pozdravljamo vas iz sunčanog Niša i danas je prilično lep dan. Kažu meteorolozi, sutra će nam biti isto tako. Koristite ove sunčane trenutke jer uskoro nećemo baš imati tu priliku. Kažu, stiže ona prava jesen i već od 1. novembra možemo se nadati i nešto većim padavinama i više oblaka. Kada je naše druženje danas u pitanju, bavimo se vama i bavimo se time šta vas čini srećnim. Znate da nam krajem oktobra kreće sezona slava. Kako ćete ih obeležiti? Epidemiološki uslovi jesu takvi da bi možda malo više trebalo da povedemo računa i ako se usudimo da slavu, što je nekako pomodarstvo, proslavljamo u ugostiteljskim objektima, e baš to nas je zanimalo, kako ćete je proslaviti, da li u krugu porodice, u svojoj kući ili ćete ići u neki ugostiteljski objekat, samo da znate do 10 bez COVID propusnica, posle 10 sa COVID propusnicama i vodite i o tome računa. Pričat ćemo i o jednoj humanoj akciji koju je pokrenuo jedan Nišlija koji radi kao dostavljač hrane i to će biti otprilike neke teme koje će uslediti nakon jedne mnogo važnije. Jedna obrazovna ustanova u Nišu, koliko juče, obeležila je pola veka postojanja. Kako su se razvijali, uglavnom kroz etape, to smo imali priliku da čujemo na svečanoj akademiji. Da li razmišljaju o nekim novim programima obrazovnim? Kako su se snašli u vreme epidemije? Jesu li zadovoljni odazivom profesora pa i svojih, evo sad ću reći, i studenata kada je vakcinacija u pitanju? Šta sve oni krčkaju u svojim planovima? U pitanju je Filozofski fakultet u Nišu, Filozofski fakultet Niškog univerziteta i naravno da neko ko najviše zna i zna odgovore na sva naša pitanja u vezi sa radom ove visokoškolske ustanove jeste dekan fakulteta, profesor dr. Natalija Jovanović. Pre svega dobar dan i dobrodošli. Čestitam pola veka postojanja fakulteta, nije malo godina i da nije ove epidemije bila bi još veća svečanost, verujem. Da, da, hvala vam jako, jako je bilo lepo, kao što ste mogli da vidite. Dobar dan i vama i gledaocima Bela Mija. Naravno da je privilegija biti na čelu fakulteta koji, eto, i baštini tradiciju zlatnu, dakle 50 godina je vredno poštovanja. Tu je 12 studijskih grupa, 33 studijska programa na sva tri nivoa studija. Sada smo reakreditovani, dobili smo uverenja o reakreditaciji koja je u preteklih godinu dana bila jako za nas intenzivna sa svim desetkama i na to smo posebno ponosni. Tako da zaista na najlepši mogući način smo dočekali ovaj zlatni jubilej. Danas smo imali susret sa prvom zlatnom generacijom koja je pre ravno 50 godina krenula u ovo što je zapravo danas nešto što obeležava i ne samo Niški univerzitet, nego čitav ovaj region pa i našu zemlju, jer nekako je Niš zapravo tih 70-ih godina sa početkom rada Filozofskog fakulteta zaokružio nešto što se zove građansko društvo u ovom delu Srbije. Krenuo je sigurnim putem pod talasom svega što se dešavalo u Evropi i u tadašnjoj Jugoslaviji, od mas pokreta do raznih prvih političkih liberalnih ideja. Pa onda su tu bili studentski pokreti koji su krenuli iz Amerike, zapljusnuli Evropu, pa i naš Beograd.
i naravno stigli i do Niša. Imali smo tada i filmske susrete gde su najpoznatiji glumci toga doba, Marlon Brando i Elizabeth Taylor bili gosti i to je zaista negde dalo pečat nečemu što ili čime se mi danas zapravo ponosimo. Da, to je, ovo je bio jedan, ajde kažem, kratak vremeplov. Tako je. I vraćanje na vreme ili u vreme kada je fakultet nastao i evo za 50 godina rada, da se malo bavimo ciframa, na Filozofskom fakultetu diplomiralo je više od 10.000 studenata, doktoriralo njih 200, što je apsolutno jedna fina brojka, što znači da se svi ti programi koje ste imali kroz period rada od 5 decenija, da su odgovarali potrebama, pa da kažemo, tržišta, ali i afinitetima onih koji su hteli visoko obrazovanje. Nekad se verovalo da je filozofija za muškarce, pa se onda dešavalo da smo imali neke generacije prilikom upisa na Filozofski fakultet, bez obzira koji je to studijski program u pitanju, da uglavnom dođu žene. Jeste, kako je sada situacija? Da, o tome sam i ja razmišljala, posebno danas kada sam uručivala ove zlatne indekse prvoj generaciji, dominantno su bile koleginice, samo par kolega je zaista bilo. I zaista je negde do pre 10 godina izgledala ta rodna struktura, da tako kažem, naših studenta takva da su dominantno bile studentkinje. Međutim, danas i unazad, kažem, skoro 10 godina, gotovo da je ravnopravno sve veći broj i dobrodošli, naravno, muškarci. Međutim, verovatno je to jedan od razloga što smo tek posle gotovo 5 decenija dobili prvu ženu dekana fakulteta gde su dominantno bile studentkinje, pa onda i žene profesorice. Zaista je bilo malo čudno da tek posle gotovo 5 decenija smo napravili taj preokret, da kažemo, u tom rodnom odnosu. Ako smem da primetim, to je sad nevezano za obrazovanje, ali ste negde i fakultet uredili za ovu 50-godišnjicu, posebno u večernjim satima, on dominira, ono dvorište, i zaista možemo da kažemo da je prilično prijatan ambijent, to sam htela da kažem. E sad, onaj drugi deo dvorišta, nekada smo ga doživljavali kao kultno mesto. Kultno mesto za neke manje sportove, da tako kažemo. Razmišljali ste možda na tu temu da se taj deo... To je bilo, naravno, Filozofski fakultet, kao što ste i sami rekli, prošlo je nekoliko faza. Jedna od faze je bila tak da smo zapravo imali fakultet sporta koji bi u sastavu Filozofskog fakulteta od samog nastanka i naravno da su oni otišli, više od 20 godina je kako su otišli, potpuno su na drugoj lokaciji, nema potrebe, nema u nastavnim planovima, tim prvim, čitav Filozofski fakultet je tada sve studijske grupe, dakle to je bila i sociologija, i anglistika, i psihologija, a onda i prirodno-matematičke grupe, hemije i matematika, imali su kao predmete fizičko vaspitanje, a osim toga tu su, bilo je veoma zgodno za druženja, za neke sportske događaje, manje gopima. Međutim, umeđu vremenu je sve promenjeno, nema već decenijama ni fakulteta sporta, niti ima takvog predmeta, niti jedna studijska grupa, tako da je to zamrlo. Osim toga, u gradu postoje veliki broj terena i sala gde je moguće da se obavljaju sportovi. Nema više ni naše kluba. Nema ni toga. Da, više od 10 godina nema kluba, jer sve ove promene, pa i zabrana pušenja, naravno, je uticala na to da je
tu bilo sve manje studenata, to više nije ono mesto, nekada je bilo kultno mesto gde su se okupljali studenti ne samo sa filozofskog fakulteta, nego iz čitavog grada. Bile su razni muzički događaji koji su izazivali interesovanje studenata tada. Debatovalo se, družilo se, zaljubljivalo se, ali sva ta vremena su prošla, nama su zbog standarda koji traži akreditacione uslovi, zapravo je nemoguće da sve to postoji, nije poželjno, nije moguće, tako da je sve to pretvoreno u prostor za učenje. Pomenuli ste Prirodno-matematički fakultet, znam da još u vašim prostorijama postoji laboratorija. Da li se planira, ja znam da to ne zavisi samo od vas, da to zavisi i od Prirodno-matematičkog fakulteta koji je smešten sada u potpuno drugu zgradu, ali opet ta laboratorija i dalje tu stoji, to je malo komplikovano da se premesti. Da, radi se o tome da je samo jedna studijska grupa za hemiju kod nas, to je tako od samog početka razdvajanja. Ali je bilo neophodno i nekada su oni koji su vodili te fakultete sklopili ugovor po kome kada se steknu uslovi, vi možete zamisliti šta to samo znači. Umeđu vremenu smo uspeli da jedan deo fakulteta, da tako kažem, stavimo u neku našu funkciju. Oslobođen je jedan deo od hemije, od studijske grupe za hemiju i tu je sada naša nova biblioteka i čitaonica koja je na raspolaganju studentima i nastavnicima našeg fakulteta. Do kraja meseca očekujemo iseljenje iz još jednog dela koji je nama preko potreban za naše potrebe, jer mi imamo u ovom trenutku preko, možete pogledati naš sajt, preko 4000 aktivnih studenata. A kada je reč o studijskoj grupi za hemiju, to je jedva 30-ak brucoša i to su zaista neuporedive veličine. A oni su, kada sam ja počela da vršim ovu funkciju, držali 1/3 ukupnog prostora Filozofskog fakulteta. To je, priznaćete, neracionalno, neodrživo i zaista je došlo vreme, obezbeđena su sredstva, ja sam u tome mnogo pomogla Prirodno-matematičkom fakultetu, da i oni mogu da opreme neke svoje prostore kako bi i oni imali adekvatan prostor za učenje i za rad. Pomenuli ste studente, više od 4000 njih. Kako ste organizovali nastavu u ovoj novoj akademskoj godini? Pa, prošla godina je bila takva kakva je bila. Da, gledali smo da sačuvamo ono što je najvažnije, a to su životi i zdravlje. Naravno da je i sada to prioritet, ali smo dozvolili nastavnicima koji imaju potrebu i naravno tamo gde je neophodno za kvalitet nastave, neposredna nastava sa studentima, gde postoji pristanak studenta, gde su studenti u najvećem broju vakcinisani, gde su male grupe, gde je nastavnik vakcinisan, da pod uslovima koje podrazumeva zaštita od epidemije, da može nastava neposredno da se odvija na samom fakultetu. Da li kod vas postoje punktovi za vakcinaciju? Jer sam to negde videla da određeni fakulteti razmišljaju o tome da ne mora student da ide u dom zdravlja ili već gde, nego može i tu na fakultetu da se vakciniš. Da, imali smo to u vreme ispitnog roka. Da li je ispitni rok bio dodatna frustracija za studente ili nešto, nije bio baš neki odaziv. Ali od sutra kreće ponovo i sa tim što će biti i vakcine za sezonski grip i bit će moguće da se vakcinišu studenti i da se revakcinišu. Ja ih sada pozivam jer to je siguran jedini način da se mi ponovo vratimo, da budemo svi bezbedni, da štitimo jedni druge. Imali smo više razgovora, ja lično, sa predstavnicima studentskog parlamenta, tu su bili predstavnici svih studentskih grupa, sami studenti koji su predstavnici studenata bili su revoltirani i nezadovoljni što njihove kolege pružaju otpor u vakcinisanju. Mi to negde ne razumemo. Ako je to civilizacijska tekovina, ne znam zašto bi postojala dilema ako jedna Danska, Norveška
i tako dalje, razvijene zemlje su postigle toliki stepen vakcinacije da to nije zbog toga što su zabludi valjda i oni sada već imaju jedan život koji se vrati u normalu. Pa i studenti negde tako razmišljaju, ja bih rekla, jer nekako čini mi se da je prošla akademska godina kompletno bila online, osim ispita. Oni su se obavljali na fakultetu i nekako imam utisak da svaki kontakt sa profesorom, makoliko ispit bio frustrirajući moment za studenta, nekako taj susret sa profesorom su doživljavali kao nešto normalno, kao radost neku, zaboravljajući i na tremu i na to koliko znaju ili ne znaju na ispitu, ali uželjeli su se, čini mi se, i jedni i drugi tog živog kontakta. Počeli smo da se radujemo jedni drugim, što je jako dobro. Ali mogu da vam kažem da to što imamo nastavu na daljinu nikako ne mora da znači da je to nešto loše. Svako vreme ima neke svoje karakteristike koje negde, na koje su neke nose promene na koje čovek mora da se prilagodi. Imate savremeni svet koji tako funkcioniše već duži period, imamo freelancere, imamo zanimanje koje sve više postaju na daljinu, imamo građevinske inženjere, arhitekte, koji rade praktično online, dakle ne vide tu zgradu koju nadziru, gde kontrolišu radove, gde daju impute da se izgradi ovo ili ono sa potpunom sigurnošću. Imate univerzitete koji bez ove pandemije su imali nastavu na daljinu, dakle online su funkcionisali i neki od njih su najtraženiji, na nekima od njih je prestiž dobiti mesto, ne vide nikada svoje profesore, ali naravno da mi razumemo i da negde naša realnost je bila drugačija, tako da negde smo se svi uželili svojih studenata, posebno mi na fakultetu gde su manje grupe, gde je taj rad sa studentima zaista bio neposredan, interaktivan i gde je to donosilo mnogo radosti i studentima, a i nama nastavnicima. Uvodite i novi studijski program, to je nešto što, opet ćemo da se vratimo na ono da pratite potrebe tržišta, da ja ne bih pogrešila, znam da je nešto u vezi sa IT sektorom. Jeste, digitalna humanistika. Šta bi to otprilike moglo da bude, da predložim? Dakle, mi smo primetili da sve veći broj naših studenata, pa recimo i studenti ruskog jezika, studenti francuskog jezika, da ne govorimo o komunikolozima, sociolozima i psiholozima, nalazili smo i javljali su nam se iz IT kompanija. I stavila sam svojim saradnicima kao zadatak, oni su sjajno odgovorili na to, napravili su program digitalne humanistike. U razgovoru danas sa dekanicom Filološkog fakulteta iz Velikog Trnova sam saznala da je to negde trend koji je došao iz Evrope i koji je došao i do njih i da prave zapravo te multidisciplinarne programe na Filološkom fakultetu i da je to jedina perspektiva Filološkog fakulteta jer negde zamire interesovanje na globalnom nivou kada je reč o filologiji i zato mora da se nađe odgovor i ovo je jedan od mogućih odgovora. Dakle, neke veštine koje se danas podrazumevaju, kao što su IT veštine i funkcionisanje sa digitalnom sferom i jezici, postaju negde ta prednost koja je jako važna i koju prosto samo treba prevesti sada u neku vrstu obrazovnog profila. Mi smo to i uradili. Tu su zapravo kompetencije i znanja i veštine koje se stiču i kada je reč o jezicima i kada je reč o digitalnoj sferi. Angažovali smo, predvideli smo angažovanje profesora sa
elektronike i zaista će to biti program koji će dati novu dimenziju filologiji i humanistici generalno. Taj program počinje kada? Program tek treba da predamo na akreditaciju. Do sada smo reakreditovali. Danas sam upravo dobila poslednje izveštaje programa koji su reakreditovani, jer kreće školska godina, pa nema potrebe da sada predamo, kasno je. Predat ćemo kada dobijemo sve ove izveštaje, očekujemo da od nove godine krenemo u reakreditaciju, jer dovoljno je 6 meseci da dobijemo odgovor komisije. Tako da mislimo da će za sledeću školsku godinu taj program biti na ponudi studentima. Lepo. Danas su vam bili, ajde da kažem, prvi studenti, oni koji su prvi upisali neki od programa na Filozofskom fakultetu pre 50 godina, ušli su na fakultet i šta su vam rekli? Da vam kažem, bilo je jako dirljivo. I za njih, a i za nas. I za mene. To su ljudi koji su već završili svoje profesionalne karijere. Tu su bili naši najbolji studenti koji su danas dobili. Dakle, susret nekoliko generacija, da tako kažem. Dakle, onih koji su iz prve generacije, ovi koji sada tek kreću i koji dobijaju nagrade za to što su radili i naravno mi negde između njih gde smo zapravo imali taj teret da li ćemo misiju i viziju Filozofskog fakulteta dobro otpratiti. Gledala sam te koleginice koje su sa ponosom govorile o svojim karijerama. Došla je gospođa iz Amerike za ovu priliku. Došle su iz raznih, od Kladova do Trstenika, do Vranja i tako dalje. Naravno, ima i onih koji su iz Niša. Neki od njih su bile čak i direktorke, menadžeri. Većina njih je završila svoju karijeru kao profesori, na što je naš fakultet fokusiran uglavnom. Dakle, davali smo ta zanimanja, posebno u tim prvim generacijama. Spremali smo profesore na srednjih škola, gimnazija i osnovnih škola. I te naše prve generacije i studenta i profesora bili su pravi heroji, jer trebalo je stvarati nešto novo, stvarati nešto trajno, trebalo je razviti ljubav ne samo prema nauci, prema znanju, nego i prema onome što su glavne ljudske vrednosti. Sigurna sam da su te poštene kolege i koleginice koje su danas bile časno obavile i misiju i viziju Filozofskog fakulteta, baveći se svojim poslom, da su odgajale brojne generacije dece koje su sada rasuti svuda i mnogi od njih su sada u zrelim godinama i svojih profesionalnih karijera. A i oni su negde začetnici, da kažem, nekog marketinga Filozofskog fakulteta, jer evo 50 godina Filozofski fakultet se odlično drži na toj poziciji popularnih fakulteta. Nekako ste sa svojim studijskim programima privukli ove mlađe generacije, mlađe u odnosu i na mene i na vas, privukli ste ih bez obzira na to što niste IT sektor, koji kažu da je to najperspektivniji kada je zaposlenje u pitanju po završetku studija. Ja to negde čitam kao veliku ljubav prema, negde se iz ljubavi biraju upravo ti programi koje imate, i filozofija, i sociologija, i psihologija, i koliko ih već ima. To su temelj, te sve naše discipline zapravo čine temeljne discipline obrazovanja i oblikovanja ljudi, da tako kažem. Svi mogu da obrazuju profesije, a mi dodatno obrazujemo i čoveka, što je vrlo važno. Vrlo je važno zato što ti naši profesionalci u velikoj meri utiču ili kao profesori ili kao profesionalci u svojim oblastima na mnoge sfere. I vidite, u svetu gotovo da nemate fakultete koji mogu da zamisle obrazovanje inženjera bilo kog profila bez ovog temeljnog obrazovanja. I iz filozofije, i iz sociologije, pa i iz psihologije.
A sada su negde dostignuti standardi i kod nas, pa se ponovo vraćaju oni koji su, recimo, u procesu obrazovanja, recimo, nastavnici, ne znam, ekonomije, prava, mašinstva ili koje god druge grupe predmeta, pa i medicinske grupe predmeta, da zakon ih je sada vratio. To je negde na putu smo ispunjavanja onih standarda koji već u Evropi postaje jako dugo, da moraju svoje obrazovanje da dopune zapravo pedagoško-psihološko-metodičkim predmetima. Negde se prepoznalo da je to bazično obrazovanje jako važno za obavljanje mnogih profesija, a posebno da budete nastavnik, da radite sa mladim ljudima. I ovako, namerno sam to pitanje ostavila za kraj. Jesmo živeli neku godinu koja je potpuno neka, neću reći nova normalnost, pre bih rekla jedno nenormalno vreme. Šta smatrate najvećim uspehom za poslednjih godinu dana, dakle od prethodne godišnjice do evo ovog velikog jubileja fakulteta? Ono što je za mene najveći uspeh, da su svi naši studenti živi i zdravi i najveći broj naših nastavnika i saradnika, da smo uspeli da preživimo. Naš najveći uspeh je i u tome što smo uspeli da održimo kvalitet i nastavnog i naučnog rada i da smo na kraju uspeli da se organizujemo i u ovakvim uslovima na dostojanstven način obeležimo nešto što je jako važno za, a to je jubilej, zlatni jubilej, za bilo koje postojanje, bilo koje firma, posebno jednog takvog brenda kao što je Filozofski fakultet. Mnogo vam hvala. Hvala i vama na pozivu. Ostanite na tom kursu, pa ćemo se, naravno, ja se nadam, u nekim boljim uslovima sresti i kada budete obeležavali one platinosti jubilej. Valjda ako idemo sad, ono, srebro je 25, 50 je zlato, 75 bi trebalo da bude platina. Ne znam stotka šta je, ali nije ni važno. Da. To će neke druge generacije ipak. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme za nas. Pozdravite kolektiv, pozdravite studente. Hvala vam. I mnogo uspeha. I mnogo uspeha. I da se što pre vratite u učionice i amfiteatre. Hvala vam. Bila je ovo profesor dr. Natalija Jovanović, dekan Filozofskog fakulteta Univerziteta Niš. Mi pravimo kratku pauzu, a nakon toga se vraćamo nekim drugačijim temama.